piše mi, brate, sad da je, da stream ide, jebote. Pa, otvori tamo YouTube, daj mi iskopiraj tvoj ovaj YouTube kanal da mogu da znam, da te nađem. Čekaj, ne znam nikde da pogledam kako mi se zove kanal, jebote. Čekaj. Vaš kanal, aha, čekaj. Trenutno je uživo, piše. Čekaj, ne znam, gledam kako mi se zove kanal, jebote. Jel' si snimao nešto novo? Ide, brate, jebote. Evo, poslom, čekaj da pošaljem. Vaš kanal, aha, čekaj. Jeste, ja vidim. Gledaj, trenutno je uživo, piše. Poslom vam tamo, ja mislim. Jeste, ide uživo, samo ti snima desno, ne snima ti igru. Ide, vidim ja. Nešto novo? Ide, brate, jebote. Evo, poslom, čekaj da pošalje. Vaš kanal, aha, čekaj. Jeste, ja vidim. Stani, deta! Evo, viš Battlefield ili? Gle, trenutno je uživo, piše. Čekaj, ja ne moram to da gledam. Poslom vam tamo, ja vidim. Slušaj me, Krakiša. Kaži. E, idi tamo na YouTube i mutaj gore onaj, kako se zove, baš na YouTube-u, mutaj, inače se čuješ po dva puta. Ne, isključio sam ja YouTube. Ne treba meni šta ti. I meni se počelo da mi se ponavlja isto. Aha, znam, mora da budem tu, jel? Da. Mutano je. Dobre sad. Ich bin bei dir, ja? Was glaubst du, Febo? Keine Sorge, ich helfe dir. Na. Hier, für dich. Samo malo mi je ping 700. Koji ti to server? Po evropski, nego zbog streama, verovatno. Dobra slika. Nije full HD. Gledam. Ali svjetska. Da, prekina. Da, veliki. 900 bi ping je. Znaš šta je moguće? Da ti je slab internet, da ne možeš u isto vreme da možeš i da igraš. Da, evo te, 500 mi je ping. Inače mi secka celo veče. Helfen.
Ich bin für dich da. Ne, nema šanse, ne igriva je. Možda ako mu stavim malo da kasni, možda će manje da crka, a? Ne znam zbog čega, moguće da je zbog interneta, znaš. Ne znam kakav imaš internet. Ali imam 10 MB. Ali ja pol. Granate für Sie! Ima tamo opciju, ima to da smo nešto granici, ja sam se nešto podešavao i nemam pojma. Zajebano je ovo, mislim. Na svašta se podešava. Čekaj da... Ne znam gde beš se to podešava. Da li na YouTube-u ili... Šta? Idi na opcije, dole levo su ti opcije, otvori onaj prozor od malo pre. Koji je ovdje? Onaj gdje si sad imao pre 2 sekunde. Aha. Ne to. Tu vidim gdje si ti uopšte ušao. Ušao je ovaj Streamlabs. Mislim da sam tu nešto dirao. Eto, to. E tu, output, klikni na output. Output. Taj. Ovdje? Još jedan dole. Dobro. Ne to, audio. Output. Gdje je bote to? Nix, ovo ugasi Nix, ovo što si sad otvorio. Aha. Nemoj čačkati to, pojebat ćeš mikrofone. Ne znam gdje da uđem evo te. Ovo Nix ugasi, vi sad se otvorio taj mali prozorčic. E sad opet dole levo, na opcije. Na podešavanje ovdje? Ne, dole levo. Pa to je dole levo je. Levo. Aj maksimizuj ga, brate, ne, ako ti je lakše. E to. Dobro. I ovo treće, četvrto po redu. Dobro. Isi kliknuo? Jesam, na output, da. Sekund, meni to nešto kasni pa. Sad ću ti reći, na koliko ti je podešeno bitrate? 2500. Evo matar, to je trebalo. Da, dobro. To je maksimalno koliko daješ uploada. FTBR ovaj. Iznad B... Iznad bitrate trebalo bi da piše CBR. Ček.
Idi gore na vrh jer je, jer output mod advance. Gore da ti simple. E to promeni u advance. Neće, ne da mi to da diram ništa. Kako ne da? A prekini